Danas i sutra u sali opštine održava se obuka za početnike u biznisu. Obuka je namenjena svima koji žele da započnu sopstveni posao. Nakon završene obuke, polaznici dobijaju sertifikat koji je sastavni deo dokumentacije koju je potrebno priložiti prilikom konkurisanja za kreditna sredstva Fonda za razvoj Republike Srbije. Oni za ova dva dana će izučiti neke teme iz oblasti preduzetništva, koji su to motivi i osobine uspešnog preduzetnika, koji su izvori poslovnih ideja, na koji način se vrši njihova analiza i vrednovanje i kako tu svoju poslovnu ideju da razviju kroz jedan biznis plan. Inače, sama obuka se organizuje i u cilju konkurisanja za raspisane fondove koje je raspisalo Ministarstvo privrede i Fond za razvoj Republike Srbije, jer sertifikat koji oni dobiju nakon pohađanja ove obuke im je neophodan da bi konkurisali za ta sredstva. Takođe, tokom obuke dobiju i konkretne instrukcije na kako da popune taj svoj poslovni plan kojim će konkurisati za dostupne izvore finansiranja, ali im se i približe sami konkursi i način na koji će se oni prijaviti, ali im se i ponudi naša besplatna konsultantska pomoć u vidu podrške u izradi tog poslovnog plana i prateće dokumentacije za konkurisanje za dostupne izvore finansiranja. Tako da ovo je neki prvi korak kada se mi upoznajemo i počinjemo da radimo sa njima, pripremamo ih za konkurisanje za pozive, a kasnije oni mogu i da se prijave da učestvuju i u jednom mentoring programu koji podrazumeva podršku u razvoju njihovog poslovanja i prilagođavanja uslovima i zahtevima tržišta i ta vrsta podrške je takođe besplatna za njih. Obuka je otvorena, znači za sve one koji su zainteresovani, oni mogu da se prijave, da pohađaju. Mi smo imali poziv upućen od strane Regionalne razvoje agencije Zlatibor, ali i od strane same opštine Bajna Bašta i od kolega koji ovde rade. Uputili su poziv i kroz medije, a i pojedinačno onima za koje smo znali da su se i ranije interesovali da bi konkurisali za određene pozive. Bilo je otvoreno, mogao je da se prijavi, znači svako ko je zainteresovan, u narednom periodu organizovat ćemo još ovakvih obuka, tako da ukoliko je neko sada propustio šansu da se prijavi, može slobodno da se prijavi u nekom narednom terminu.